Ja sam dobio pametno da je ovo
Gospodje Rade. Jesenji kros koji je inače tradicionalni kros sa proličnim, videli ste sami, organizovan i realizovan u ovako sjajnim uslovima i što se tiče vremena, a i samog odaziva učenika, učenice na krosu. Veliki značaj, poseban značaj kros ima zato što okuplja veliki broj aktivnih učesnika i mislim da je jedini i jedini po tome u tim sportskim disciplinama, oblastima koji obuhvata veliki broj tih aktivnih učesnika. Šta mogu da kažem, da je, već sam napomenuo, da je okupio veliki broj što dečaka i devojčica osnovne škole 1. do 8. razreda. Broj se verovatno kretao nekih 80%, koliko sam ja mogao da vidim, izlaznost je bila. Samim tim možemo da kažemo da je uspešan i realizovan na pravi način. U sve ovo treba naglasiti da čini mi se da nikakvih ozbiljnih problema nije bilo kod samih učenika u toku izvođenja, tako da i sa te strane mogu da kažem da je cilj krosa ispunjen. Takođe, zahvalio bih se ljudima iz Sportskog saveza koji su ne samo danas, već i uopšte sa nama i daju nam punu podršku i što se tiče materijalnih i ovako u drugim tim oblastima. Treba napomenuti stvarno tu izuzetnu saradnju, evo godinu dana kako možda i više, kako postoji Sportski savez. Čini mi se da sve te aktivnosti, sportske aktivnosti i u školi i vani se odvijaju na najbolji mogući način. Hvala, bravo.